Glasa se da li u Sarajevo idemo sa 3 auta ili sa 2 auta. Izborno tijelo, izborno povjerenstvo. Svi za jugo. Ne, svi šutite. Svi tišina. Ja sam pravnik tu, ja sam pričao. Tilo još pali, Ja sam procedura. Nisi ti još bio tu dok se procedura... Još nisi studirao. Znači imamo tri prijedloga za sada. Ajde. Moramo prvo glasati da eliminiramo jedan. To je prvi krug. Onda u drugi krug ulaze samo dva prijedloga ste najviše glasova. To si to zakomplicirao. Ne, zakomplicirao si. Idemo s 2 auta ili s 3, to je... Ne, imamo ovako. Da li idemo sa 2 auta ili idemo sa 3 auta? Ajmo onda s 3 da naravno. Daj šuti, predizborna šutnja. Ti ne govoriš ništa. Nema spravo. Mi te samo štipamo iza, razumiješ? Ko je za da se ide sa 2, štipne ga jedan put. Pa valjda 2 puta. Dva puta. Ko će 3, štipne ga 3 puta. Ti brojiš, razumiješ? Samo da kažem koji su rizici. Pa nemoj se ovako okrenuti da svi vide, jebote. Šuti, jebote, lobiranje. Dobro, predizborna je šutnja. Samo da kažem. Nema. Ali imamo rizik. Ja sam izračunao. A šta da crkne njegov auto? Šta da crkne njegov auto, to je još jedan rizik. Ne, imamo 110 prema 153 kune, razlike u troškovima, samo malo. Druga stvar, mi imamo registriran auto za 5 i ako nas zaustavi Murija, ostaćemo na cesti, ne znamo šta da napraviš sa 6 čovjekom. Volkswagen zaustavlja, šta ti Volkswagen nacionalna kola u BiH Iznali ste argumente, Ajmo. glasovanje od sve. Pa u glavi broj. Pa onda će svi vidjeti da nije tajno glasovanje. Broj samo... Ne, okreni se tamo, Broj samo 2, broj samo 2 i svi ostali su 3. Samo broj 2 i svi ostali su 3. Može. Glasanje je neregularno. Pazi da ne Prvo izglasuj pa ajde više. I onda je 3 razlika. Dobro, znaš što da glasujem u tvoje ime, Tilo? U redu. Ajmo, glasanje. Ja sam glasovao. A šta za Tibicu? A kako se glasuje? Po savjesti. Pa vidimo na staciji da je 2. Hoćeš, šta ti stišeš ovo? Ja sam glasao, Ovo je 2 glasmo za sad imali, okej? Okej, Kako ajde. se glasuje? Na koji način? 2 puta ako si za 2 auta, 3 puta ako si za 3 auta. A fali nam šlag. Daj se, stiltačete ga, ne možete tako brzo, ne može on to evidentirati. I uračunaj svoj glas. A Tilo još nije Imamo glasovao. samo 3 glasa da se ide sa 2 auta. Ostali su svi da se ide s 3. A Tilo još nije glasovalo. Jesi ti dobro uopće? Gdje je Tilo? Tiša triškite. A Tilo još? A proglasi izborni rezultat. Koliko ima? Koliko ima za... Za 2 auta je 3 ljudi. A ostalo je koliko? Ostalo je za 3 auta. Koliko? 2, 4, 1, 2, 6... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, minus 3... Da, oni imaju dvotrećinsko. Dvotrećinsko. Ajde. Ja sad glasom koji će auto. Ja bi da ide Jugo. Ja nisam da ide Jugo. Idemo glasovati, koji je auto? Jugo je na nalaziš se. Ali je fora. On je ekonomičan. Jel ti ješ u Jugu? Ne, ja. Puši kurac! Pa ide samo on i onako je jedan viška samo. On će se voziti u Jugu, a mi ostali ovako je. Dragi, ja i mislim možda ovdje. Šlat će se voziti u Jugu. Ja šlat i ko će se voziti. A to Židov neće samo. Ne, ja sam s vama. Ajde, i čubaj s nama. Ima zimska guma, sad je sređena. Ma daj ostalo! Ali to je za slike, to je za foru. Sad ti tu na parkingu, daj. Sedate ovdje, ne idemo nazad.